prvo da izrazim veliko zadovoljstvo da možemo opet posle dve godine da iz naše kancelarije, iz našeg doma Rukometa počnemo novi život, da možemo normalno da živimo, radimo, da imamo struju, vodu, grejanje i sve ostalo što nam treba, da će nam i restoran proraditi za 20-ak dana, tako da se vraćamo normalnom životu. Velika je čast i što kaže ono još veća obaveza, naredni period, trudili smo se uvek da radimo tiho, da radimo nečujno, da trpimo kad je teško, ali evo sazreva vreme i treba povlačiti poteze i mi smo ga povukli. Napravili smo nešto što je nesvakidašnje za srpski rukomet, siguran sam. Dogovorili sa šefom stručnog štaba saradnju 4 godine, imamo ozbiljan plan i program ispred sebe i nećemo odstupiti od njega. Pomoć koju smo dobili od države, pomoć koju smo dobili od grada, koristimo pre svega za struku, pre svega za osposobljavanje još većeg trenerskog kadra. Ozbiljan početak rada od 1. marta škole rukometa. Znači, jedan ozbiljan novi život rukometnog kluba Železničar. Znate da nismo u sjajnoj situaciji ove godine, ali kažem, tihovali smo i trpeli ovi 6, 7, 8 meseci. Dolazi vreme za preokret i dolazi vreme za prave poteze, a jedan u nizu pravih poteza je Đorđe Todorović, naš, slobodno mogu da kažem, trener, juniorski trener naše državne selekcije i trener sa jednim ozbiljnim potencijalom u daljem periodu. Ratko, hvala ti mnogo što si došao, hvala ti što nam pružaš podršku. Znam da ceniš uvek prave poteze rukometne i nešto što je zdravo i nešto što je dobro i hvala ti ovako javno pred svima. Ja bi toliko da i dajem Đorđu pre svega reč kao novom šefu svima nama. Hvala, Cobi. Ja bih prvo da se zahvalim svima što ste došli u ovakvom broju i to pokazuje kako Niš prati svoj sport i kako Niš voli svoj Železničar. To je ono što je bilo presudno u mojoj odluci. Ja moram još jednom da podvučem i sad ovde i u Nišu da kažem, meni je u Kragujevcu bilo prelepo i još uvek je i zajedno radimo ozbiljan posao, to se vidi na tabeli kako ekipa nastupa. To je potpuno uvažavanje, ali ovo što je u Nišu, meni je pri srcu, ovaj grad mi je legao onako kako retko to se dešava u jednoj karijeri. Železničar mi je ostao u najlepšem sećanju, baš sa velikom tugom sam prekinuo saradnju na kraju prošle sezone. I sve to vreme kada sam otišao iz kluba, pratio sam u milimetar šta se to dešava u klubu i kako to ide. Bilo mi je teško, svaki poraz. Nadao sam se do poslednjeg momenta da će ipak neki bod da se izvuče i da se sačuva taj superligaški status. Međutim, onog momenta kad je Cobi pozvao i tražio da popričamo malo ozbiljnije, ja sam, nadajući se da se to radi o novoj saradnji, seo momentalno u auto i došao u Niš. Našli smo se tu u gradu i on mi je izneo njegove planove koji su se poklopili 1000%. Razmišljamo potpuno jednako da Železničar nije za drugi rang. Železničar je za najviši rang u srpskom rukometu. I ja ću pokušati sa svojom energijom i iskustvom za sada koje imam u srpskom rukometu da pomognem da se to ostvari. E sad, da bi to moglo da se ostvari, potrebno je graditi kamen po kamen. Zna se koja je to ekipa ljudi bila prisutna kada smo prošli put gradili i sagradili, tako da mi je velika čast i zadovoljstvo da ponovo sarađujem sa Nebojšom Bokićem. On će biti moja desna ruka kao i u poslednje 3 sezone. Nadam se da ćemo, Bože zdravlja, uspeti da izguramo još 4 zajedno. U administraciji nam je bio Dušan Jocić. Znam da je čovek 100% profesionalac i kada treba se stvore uslovi za ekipu, ne ide to samo od sebe, tako da imamo čoveka od poverenja koji će u administraciji raditi ono što je ekipi potrebno da bi mogla se razvija. I nadamo se da ćemo ubrzo kompletirati stručni štab, već ima naznaka da je to na svom mestu, tako da se mozaik slaže jedno po jedno, ime je tu. I naravno treba razmišljati
da ukoliko se železničar nađe u rangu niže, da taj boravak bude što kraći, da bude povratak ekspresni u Superligu i onda sagraditi jednog moćnog superligaša koji će nastaviti onim putem koji smo krenuli pre tri sezone. Ratku, još jednom ja da se zahvalim. Velika je čast kada ovakvo rukometno ime dođe na promociju u bilo koji klub, tako da to daje primes u ozbiljnosti, načina na koji naš savez i rukomet razmišlja. Mi ćemo se potruditi svim snagama da to opravdamo, da ljudi koji sede ovde ne dožive nekakve loše traume pa bi morali da nose maske zbog ovoga. I znamo šta nas čeka, bit će mukotrpan rad, jedino to može doneti rezultat. I ja se zaista radujem ovakvom izazovu, jer znate, kad izađete pred kamere i počete da se slikate sa trenerkom na kojoj stoji 2026. to u startu ljudi u Srbiji označe kao nešto što je neozbiljno. E, to je za mene sad najveći izazov. Ja sam u Železničaru već radio dve sezone. Ako uspemo zajedno da izguramo još četiri, to bi bilo šest. To je za mene najveća pobeda. Ako ovaj tim ljudi napravi saradnju u šest sezona, ja nemam sumnju da će Železničar biti na onom mestu na kojem svi želimo. Istorija kluba je 72 godine stara. I niko nije naivan ovde i zna se o čemu se priča, nedostaje jedan trofej. I taj trofej, ja mislim da po svim parametrima, tradiciji, kvalitetu, pripada Nišu. Znači, treba upreti sve snage u ovom periodu da bi se sagradilo u četiri godine, da to bude jedan klub koji bi mogao da se popne na najviši stepenik u srpskom rukometu. E sad, ono, malo sam opširniji, ali hoću namerno da iskoristim prostor. U velikom problemu nam je rukomet. To više nije ni problematična situacija, to je dubioza. Rad u klubovima je takav da mi više nismo ni blizu nivoa koje srpski rukomet zaslužuje. I ja sam pre mesec dana napunio 50 godina. A radio sam 23 godine u inostranstvu. Od toga skoro 20 godina u Norveškoj. I potpuno mi je jasno šta to treba jedan klub da odradi da bi bio ozbiljan. Tako da se nadam da, i svestan sam da Niš i Železničar imaju kapacitet da to odrade. I tih 5, 6 ili 7 sezona koliko ja mogu da iscedim iz sebe, ja želim da ih poklonim onom klubu u kojem sam osetio poštovanje i toplinu. Tako da ulazim ovde bez ikakve dodatne motivacije, čistog srca. Želja nam je da napravimo u Srbiji jedan klub koji će biti kompetentan na sve načine i da će se ponašati evropski apsolutno prema svima. Prema svim učesnicima, igračima, trenerima, rukovodiocima, publici, medijima, građanima Niša i onima koji ulažu novac ili energiju u njih. Tako da je to jedina moja motivacija, mislim da je Železničar sposoban da to uradi i treba uložiti ogroman trud i rad da bi se to ostvarilo. Ovi saradnici koji su uz nas spremni su na takav poduhvat i ja samo eto želim svima da poželim sreću i još jednom da se zahvalim svima koji ste došli. Pre svega moram da kažem da mi je veliko zadovoljstvo što sam u Nišu. Kao što sam i dok sam bio igrač, dok sam igrao sa reprezentacijom, rekao sam da mi je Niš drugi grad moj. Tako da, drago mi je, mislim da niste izgubili prošlu sezonu i da ste dobili dosta toga svojim mladim igračima i ovim što ste odradili. I drago mi je da se vraćate ponovo na onu scenu, da se borite za trofeje, verovatno ne možda od sledeće godine, nego od one tamo. I mislim da ste napravili pravi izbor, jer Đole je pokazao da je i dobar trener i da ima kvalitetan rad, što se pokazuje u svim klubima gde je radio, da su se napravili dobri rezultati. Tako da ću vam poželeti puno sreće i uspeha, imat ćete punu moju podršku, a i verovatno Rukometnog saveza Srbije. Priča se po kuloarima da je u Nišu uleteo novac. Da odmah to da raščlanimo, tako da se ne radi o toj priči. Znači, neće biti apsolutno ugovora da ovde dolaze igrači iz inostranstva i da sad pravimo
roster od 30 igrača, pa se odričemo jednog ili drugog, spremni smo na krvav rad. Ja prvi dolazim bez motivacije ekonomske, to da bude svima jasno. Ima normalan budžet koji jedan klub u Srbiji zaslužuje i grad je podržao ovakav projekat i borit ćemo se apsolutno ravnopravno sa svim ostalim klubovima koji su na nivou Šarenovića. Znači, naš krvavi rad, naša deca iz našeg grada, iz našeg regiona, to je jedini zdravi put. Stvaranje novih, dobrih igrača nema cenu, verujte. Lako je dovesti 4, 5, 6 ili celu postavu, ali to traje pola godine i godinu i svako svoj put. Gospodine Todoroviću, s obzirom i da ste selektor jedne od najtalentovanijih generacija u srpskom rukometu poslednjih 20 godina, kako svi kažu, i da imate jasan uvid u igračke kvalitete tih momaka, a s obzirom da je većina njih sa juga Srbije, ima li tu potencijala za Železničar i možemo li očekivati nekog igrača iz te generacije u Želji u budućnosti? Ma, lepo pitanje, ali malo bombastična najava da je to jedna od najboljih generacija. Teško je konkurisati sa državama koje su daleko iznad nas po svim parametrima. To je jedna dobra generacija, ima tu dobrih igrača, treba raditi mukotrpno sa njima, a na osnovu svoje starosti oni su već preraspodeljeni u jako kvalitetnim klubovima i vrlo je teško dolaziti do njih bez nekih malo jačih ugovora. Naravno da će biti razgovarano sa njima, ali teško ih je dovesti u ligu koja nije najviša i nisam ni siguran da li je to najbolji izbor za njih u ovom trenutku. Onog momenta kad se Železničar vrati u Superligu, apsolutno treba probirati te najbolje, najtalentovanije igrače iz srpskog rukometa i pružati im šansu ovde. I za gospodina Milosavljevića pitanje, pomenuli ste i jak trenerski kadar u mlađim selekcijama. Koga trenera možemo očekivati u podmladu? Jeste znate nešto? Evo, odmah dajem odgovor. Pre svega računamo maksimalno našeg trenera, sadašnjeg šefa struke Miroslava Đorđevića, na Žarka Petkovića, na koga ozbiljno računamo i u budućnosti, na bivšeg golmana kluba Mireta Zdravkovića i kao četvrti trener Bojan Stefanović Kuze, svi ga znate. To će biti kvartet koji će najozbiljnije zasukati rukave i početi sa ozbiljnim, preozbiljnim radom škole rukometa, ali ne samo škole u smislu da smo mi ti koji naplaćujemo članarinu. Ne, mi nećemo da naplaćujemo članarinu, već ćemo se bavimo radom i selektiranjem. Za razliku od mnogih škola rukometa u Srbiji koje se bave samo članarinom, a nemamo kvalitet, a nemamo selekciju iza toga. Znači, idemo pravim putem i upravo što Đorđa predstavljamo danas na 21. februar je dokaz svega toga. Dođe prvo šef struke, formira stručni štab, tim koji će da ga prati, pa onda pravi selekciju. Nećemo da pravimo greške koje smo pravili unazad, koje su nas mnogo skupo koštale. Jednostavno, sada na vreme hvatamo svoj red.